ja stvarno ne mogu. Ne, sarmica. Nisi valjda na dijeti. Ma ajde, šta si pojao dve sarmice? Baš je sladak. Sarmice. Trojica. A ja ću stvarno pući. Kakav na jelu, takav na delu. A sam kolačići. Na brojica. Nemoj da se stidiš, naši smo. Mama, kako si mogla da zaboraviš? Još kolačića. Nisi da. Još kolačića. Ovoga mi nećete oterati. Gde je ta torta? Za tebe, sine sve. Dobar ti je ovaj. Prijatno uz knjaz.